da držite tako, bez obzira da li je u korica, manje nije, nepristojno da držite tako da je oštrica okrenuta ka napred. Znači, ovo je nepristojan način držanja pravog mača. Zato se pravi mač drži okrenut naopako, tako da oštrica gleda iz. Ovako se drži pravi. Međutim, pošto boken nema oštricu, nije nikakav problem da boken držite ovako. Sa oštricom napred. E sad, treba da biste došli u formu trougla sa mačem, treba jedna noga da ode napred, u ovom slučaju desna, koliko ta noga ode napred, toliko leva ode nazad. Tako da osa koja je bila ovde kroz moje telo, ovako, kada prođem noge, ta osa ostane gde je bilo. A pokrenete ovako boken ka sebi, da li vidite ovako, i onda promenite ovo i stanete u formu trougla. Znači još jednom probat ćete ovo. Ovo. Znači ovo iznesete ispred sebe, ruke urade, znači ovo, ovo i ovo. Noge urade ovo i ovo. I kad to sve sastavite, dobijete upravo ovu poziciju, forma trougla, vrh bokena, stopala, kukovi, ramena, sve u formi trougla. Odavde, pravo gore, pa ispravite boken, odavde sečete pravo i vratite se u formu trougla. Znači, forma trougla, gore, sečete forma trougla. Gore možete i da ispravite, a možete i da zadržite i gore formu trougla, ali je bolje da ispravite. Znači, odavde forma trougla, podignete, sečete, forma trougla. Podignete, sečete, forma trougla. Kad sečete, pustite kao da će boken da paralelno dođe do podloge. Tako da možete da probate i ovo. Podignete, podignete se na prste i sečete tako da krivina bokena dođe paralelno sa podlogom. Znači još jednom, odavde možete da probate ovako, prvo par puta ovako, pa onda probate par puta ovako, podignete se, sečete i vratite se u formu. Pa onda opet probate ovako, gore i sečete. Pa se vratite u formu. Probajte. Pa neko se vraća. Znači, odavde, gore, pravo dole, forma polu. Gore, sečete, forma trougla. Gore, podignete se na prste, sečete, forma trougla. Gore, podignete se, sečete, forma trougla. Sačete, tako da se vrhovi praktično dodiruju, i onda ćete da se udaljite jedan korak. I sada ćete probati ovakvu vežbu. Znači, oba partnera podižu i jedan partner seče prvi. A ovaj drugi partner treba to da proba da prati. Znači, u ovom slučaju ja ću da vodim do toga ako nas dobro. Razne ritmove. A sad ti vodiš. Probajte ritmove. Sa jej, isto to dobro je, znači modirajte, udarite.
Ja, moram se što vidim da je to sve kao... Jedi! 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 Prvi pokret prve karte je šome muče. Znači, kako stanete u formu trogla, odavde, ovo je prvi pokret. Gore i sečete, znači, dole do visine svog pojasa. Znači, još jednom, ovo je prvi pokret. Gore, dole. Gore, dole. Ali, to, kao deo vašeg tela. Znači, svako oružje koje držite u vašim rukama mora bude kao produžetak vašeg tela. Šta to znači? U momentu kad stanete u formu trogla, vaše usmjerenje mora da bude boken, kroz boken, daleko tamo, najbolje što sebi maška možete zatočati. To je jedna od varijanti beskonačnog širenja. Kako da je ko. I kada sečete, nemojte da sečete samo bokenom, jer kada sečete samo bokenom, boken radi, kako bi rekao, vibrira, trese se. Znači, treba da imate ideju da vam je taj boken jako, jako dugačak i kad sečete, zadržite to usmerenje gdje je boken jako dugačak. Da li vidite? Znači, odavde, jako dugačak. Druga varijanta je beskonačno skupljanja. Znači, možete da imate ideju da se boken jako smanjuje. Rešenje je isto. Vidite. Kao da ga nema, jesno? Promjer. Samo da podignete ruke sa bokenom. Znači, ovo nije dovoljno. Jer u ovom momentu ima mjesta još da podignete grudu. Znači, podignete ruke, ali morate podignete grudu. Ako ne podignete grudu, ako samo podignete ruke, prilikom testa, ruku, dozor. Prilikom testa, vi ćete stajati neko vreme, vrati se. Vi ćete neko vreme stajati i onda kad se sila pojača, vi ćete da ispadnete. Međutim, ako podignete ruke, ostavite ramena dole, a podignete grudi, viži to, sad ste izuzetno slabi. Tako da onda sečenje kreće od nogu, a boken samo pada. Znači, nemojte rukama da pravite zamah. Najbrže kad samo ruke pustite za koleno. Znači podignete, grudi i sečete. Onda, kada podignete, nemojte da dižete ovako. Zato što ovakav način sečenja ima veliku snagu prilikom sečenja, ali boken putuje dugačkom putanju. Tako da to sečenje možete da koristite samo kad ste već ranili partnera, pa da ga dokusujete. Hoću da kažem da ovo ima, znači ovo ili ovo, ovo to sve ima snagu, veliku snagu, ali je sporo. Sa druge strane, ako podignete boken ovako, on ima veliku brzinu, ali je slab. Tako da u principu treba podignete između, znači ukoso na gore, to je kao kad radite vežbu po potentu undo i onda ove noge stoje ovako. Znači ovako i boken stoji ovako. Da li... U vežbi ovo nije prijatno, razumete, to je ovo. I ovo nije baš najbolje. Razumete? Znači, ako je vežba ovo, tamo, onda i kad podignete boken, je tamo. Odavde boken ima i dovoljnu snagu i dovoljnu brzinu. Probaj. Znači, šomen uči. Odavde, drugi pokret je cuki. U čemu kada uđete, okrećete boken tako da bude paralelan sa podlogom i okrećete boken da sečivo gleda od vas. Tamo. Znači,
Znači, po čemu se radi? Promašio sam od sečenja šome muči i sad dubokim ulaskom noge i cuhijem pokušavam da ga dohvatim partnera ispred mene. Znači, pogledajte. Jedan, dva. Znači, još jedno. Jedan, dva. A, kada uđete cuki, nemojte mnogo da pružate ruke. Više uradite cuki telo, a ruke nek ostanu sa polusavijenim lakom. Znači nije ovo, pa ovo, razumete, nego je ovo, pa je ovo. Probajte. Kada prednja noga uđe kod cukija, morate da uradite nogama cugijaši. Koliko prednja noga uđe, toliko za njom zadnja treba da se vrati. Znači, nemojte da uradite ovo, pa da ostanete ovako. Jer vam to gura glavu napred. A u stvari, vaše celo telo translatorno treba u isto vreme da ide napred. To znači, posle šome nučija, i telo onda stoji kako treba. Znači, još jedno. Već ni praviti, znači šome nuči je 1, cuki je 2. Međutim, ritam nije dobar ako izvodite, kako bih rekao, kao seckanje bok. Znači ovako, već ni, vidite, kao da je taj cuki spor. Morate da vežete, znači, kao da se preliju jedan iz drugog, jedan u drugi, a da izgleda kao da su dva. Znači ovako. Vični, da vidite, sad se prelilo. Vični. Vični. Pravite. Pokret 1, 2 je ovo. Znači, šomen uči, duboko uklizavanje sa iskorakom, dva. Odavde se okrećete 3 i 4. Znači probat ćete ovako. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Krene. Znači on je išao da seče, ali vi ste sekli pa on nije išao. Sad idete cuki, mora cuki da bude u visini partnerovih ruku koje drže bokem. Znači, kad vama dođe ovde, tu su vaše ruke. Od prilike u toj visini ide cuki, ali tu negde treba da budu i partnerove ruke. Zašto? Ako uradite ovako, znači ako sečete ovako, pa idete visoko, on će bokerom ovako da sklodi vaš bokem. I onda ste u problemu. Takođe, ako posle ovog sečenja idete nisko, on će opet veoma lako da skloni bokenom, vaš boken, i onda ste opet u problemu. Znači, vi morate da vodete uz ovu ruku, da boken ide ovde, da on mora da to podigne i još da beži nazad, jer ovo prolazi dalje. Znači, gledajte, kada sečete, to je ovo i ovo. Onda on ne može da radi ovo ili ovo. Probajte. Vi sami sebi hoćete da odsečete ovo. Znači, uradite ovo i uradite ovo i onda uradite ovo. Ovo. Tako ćete sebi jednom osjeći ovo. A boken treba pređe preko glave. Znači, kada uradite ovo i ovo, ova ruka prenosi boken na drugu stranu glave. Znači, ova ruka iznosi boken na drugu stranu glave. Tako da, kad se okrenem, pošto okrećem glavu, ja glavu posle poravnam, tako da je boken iznad moje glave tačno. Znači, odavde i odavde ruke urade ovo. Pri čemu gledam da vrh što duže ostane
tu, dok radim taj ok. Drugo, kada podižem boken iznad glave, moram prednjom nogom da zatvorim. Znači, u momentu kad boken ide gore, ova noga zatvara. Još jedan, gledaj. Odavde, kako ste uklizali, je ovo. E sad, znači bilo je ovo. Sad ova prednja noga otvara. I ovo pada. Znači, gledajte. Ova noga zatvara, ovo ide gore. Prednja noga otvara i ovo pada dole. Još jedno. Zatvara, otvara. Zatvara, otvara. Zatvara, otvara. Zatvara, otvara. Tako da je to u stvari ovako. Jedan, dva. Ova zatvara. Kad je ova zatvorila, boken je iznad vaše glave. Ova otvara, sečete tri. Znači još jednom. Jedan, dva. Zatvara gore, otvara dole tri. Probajte. Dva vaše usmjerenje tamo. Međutim, ako uradite ovako, jedan, dva, pa se okrenete da vidite tamo, pa onda bude tri, onda je kasno. Onda ste vjerojatno mrtvi, jer vas je taj sleđa poseka. Znači, kad se završi jedan, dva, u ovoj poziciji morate brzo promijeniti usmjerenje tamo i onda bez gledanja da se munjevito okrenete i sečete. Znači, jedan, dva, tri. Da li razumete? Ne. Ja tek posle gledam. Kad sam zasekao, ja onda gledam. Ali moj tok je već odavno tamo. Znači, prvo je moj tok na 1-2 bio tamo, pa sam onda morao potpuno promijenim usmjerenje tamo i onda idem tamo. Pošto um i telo treba budu zajedno u pokretu. Razumete? Ako je moje telo još tamo, a um mi je ovako, onda ja kasnim i obrnu. Znači, ja moram da uđe 1-2 i u ovoj poziciji mjenito moram moje usmjerenje prebacim tamo za 180 stepeni. I onda moje tijelo ide tamo, pošto mu pokreće tijelo. Znači, 1-2-3. To je 3. Pa onda ste morali da uradite iskorak, duboki iskorak i cukru. Znači, jedan je bio šomen uči i onda pošto ste promašili, duboki iskorak i cuki. Međutim, kod ovog okreta, kada uradite šomen uči, znači treći pokret, ne morate da uradite toliko duboki cuki. Zato nije potreban iskorak zadnjom nogom, nego je dovoljan samo cugi jaši sa prednjom nogom. Zašto? Znači, ako stojimo ovako i moja zadnja noga je ovdje, na ovoj liniji, kada uradim šomen uči, iskoračim i uklizam, ja sam otišao 2,5 kocke. Međutim, kad se okrene i uradim cugi jaši, ja sam otišao 2 kocke. Znači, nije potrebno kad se okrenem duboki cuki, ali taj koji je napadao mora bude mnogo bliži sa bokenom. Tako da je u stvari ovo 1, 2, 3, 4. Prilikom tog cugi jašija boken je opet horizontalno sa podlogom i stečivo je opet okrenuto na unutra. Znači, kada ste iskoračili, stečivo je bilo na unutra, kad se okrenete i stečete i kad uklizate cugi jaši, stečivo je opet na unutra. Provedite. Da li je to 2 ili je to 4, vi ispužate ruke mnogo. Kad ispužite mnogo ruke, podignu vam se ramena. Znači, vi uradite ovo, pa uradite ovo. Više taj cuki uradite telom, a ruke neka budu polu ispužene i polu savijene, kako god volite. Znači, ne ispužajte mnogo ruke, ali uđite dublje telo. Znači, 1,
tri, pa je telom četiri. Malo, vrlo malo ruke idu napred. Nije ovo. Češ jel? Ovo nije. Ovo, ovo, ovo pa ovo. To nije. Treba bude ovako. Ovo, pa ovo, ovo, pa ovo. Probaj. To je ritam 1, 2, 3, 4. Vici, sanši. Znači morate da slijete 1 i 2 i 3 i 4. Znači probajte ovako. Vici, sanši. Vici. Prvi pokret je šomen uči, drugi pokret je duboki iskorak pa cuki. Pa je onda okret za 180 stepeni, pa je treći pokret šomen uči, ali posle tog šomen uči je kratak cugijaši, znači taj cuki je priči. To možete da vežbate ovako, znači stavite ovako, udalite se jedan korak i partner radi isto što i vi, znači šomen uči, iskorak cuki. I sad stojimo u formi trola i ne dodirujemo se. Kada bi ja htio da produži, on bi morao bude u formi trola i kada bi on htio da produži, ja bi morao bude u formi trola. Znači probat ćete ovako, gledajte, znači priđite, malo da ne sliš na prvi plan, priđite, udaljite se jedan korak, podignite, secite, cuki. I onda kad stanete, jedan partner stoji u formi trougla i vi probate da vidite da li je forma trougla dobra, i drugi partner stoji u formi trougla i vi probate da li je ta forma trougla dobra. Se okrenete za 180 stepeni treći pokret, posle šome ručija je cugi jaši i kraći cugi. Znači, možete da uradite ovako, klapite se jedan korak, odavde sečete i ulazite cugi jaši i opet dolazite u ovu poziciju. U ovoj poziciji vam ide ka meni, ja moram da zadržim formu polova i ja krenem ka njim ovo. Znači sad probajte ovo, pogledajte, odavde, ovo, ovo. Ajde, pa pokrete 1, 2 sa iskorakom, 1, 2, pa se vratite, pa 3, 4, bez iskoraka. 3, 4, bez iskoraka. Nazad, vić, i, sam, ši, vić, i, sam, ši, probajte. Pokrete 1, 2, 3, 4, to su pokreti praktično po jednoj liniji. Možemo da kažemo da su to pokreti po jednoj od koordinatnih osi. Znači pogledajte, 1, 2, 3, 4. Sada, pošto koordinatni sistem ima Dekartov koordinatni sistem, ima dve ose, ovako, i po 90 stepeni drugu. Znači, kada idete po jednoj osi, možete da idete i po drugoj. Znači, probat ćete ovako, 1, 2, 3, 4, sad, pošto je zadnja noga, to je na ovakav način, idete zadnjom nogom 5, znači, odavde 5. Znači sad sečem po 90 stepeni. Znači probat ćete ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Kada uradite 5, ide opet preko glave, mač i ovako. Ovako, 5, 3, 1, 3, 2, pokret 5. Opet nije da gledate, pa onda da idete pokret 5. Znači nije ovako. 1, 2, 3, 4, pa sad se okrenete ovako, tamo 5. To je kasno, pa onda da stiže mač. Ne. Morate potpuno da promenite usmerenje tamo. Znači govorio sam, kada idete napred, usmerenje vam je tamo. Međutim, pre nego što ste se okrenuli, morali ste promeniti usmerenje tamo. Ovo je isto. Ako ste završili tamo, onda morate brzo promeniti usmerenje ovako. Pre nego što mač stigne, sećate se, um pokrene telo. Što je? 1, 2,
tri, četiri, već moje usmerenje mora bude tamo. Tako da to ide ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Probajte. 5, ponovo uklizavate nogom, znači posle 5 uklizavate prednjom nogom Tsubayashi i vodete Tsuki 6. Tako da je to ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Probajte. 4, kako ide 5? Znači kada završite 4 u ovoj poziciji, ova noga ide tamo. Odavde noga pravi ovakav pokret. Ovakav. Znači ovakav krivu liniju napravi noga. Ako su ovo te ose po kojima ide, zadnja noga napravi ovakvu krivu liniju. Znači, kako sam stajao, ovo. Pri čemu ubacim petu na unutra, prsti idu na spolju. Znači, noga uradi ovo. Da vidite, idem po jednoj osi, pa po drugoj osi. A ruke, kako su ruke završile ovde, a noga treba dođe ovde, ruke prebacuju na drugu stranu glave bokena. Ka suprotnom ugu, levom ugu. Znači, ruke urade ovo i sad je dole. Znači, pre nego što okrenem glavu, ruke urade ovo i već padaju dole. Tako da ja kad okrenem glavu, bokena u stvari prešao preko moje glave i pao dole. Znači, dok noge rade ovo, ruke rade ovo. Znači, odavde, gore, preko glave i tamo. I onda je još jedan put. Probajte. Da u ritmu. Vični, sanši, goro. Vični, sanši, goro. Probajte. Dva, tri, četiri su bili po jednoj osi koordinatnog sistema. Na pet, šest ste otišli na drugu osu koordinatnog sistema. I sedam i osam se okrećete za 180 stepeni po istoj osi na uzor. Jedan, dva, tri, četiri, sad tamo. Pet, šest, pa tamo, sedam, osam. Svaki put je znači Shomeguchi i Tsubayashi iskorak kod Tsukija. Jedino kada je 1, 2 je sa iskorakom. Znači, jedino kad je 1, 2, pošto mi treba dublji ulaz, onda idem sa iskorakom, a na sve ostalo mi treba prići ulaz i ulazim Tsubayashi. Kako iskoračim kojom nogom, sečivo ide na unutrašnju stranu. Znači, pogledajte. Ovako, vični, sanči, goro, šići, kaći. Uvijemo, vični, sanči, goro, šići, kaći. Kada morate da se okrenete za 180 stepeni. Problem je u tome što se vi okrećete nesinhronizovano sa stopalima. Šta to znači? Kada treba mač da vam ode gore preko glave, iznad glave, zadnja noga se zatvori. Kada mač treba se spusti, prednja noga se otvori. Na kraju idete na drugu stranu, zadnja noga se zatvori. Prednja noga se otvori. Znači, to je 1, 2. Zatvorim zadnju, otvorim prednju. 3, 4. Znači, gledajte. 1, 2, otvorim, spustim, ovo je 3, 4 je ulaz. Sada, ovu nogu, pada, ovo ide gore, ovo zatvaram, idem dole, tu i jaš. Sada, ova ide, peta je unutra, gore, ovo ide unutra, ide, ovo ide unutra, ovo ide gore. Još jedan gled, da li sad sve stane. 1, 2 i
Saši, Goro, Čika, Uđu, Đujić, Đuni. Vični, Saši, Goro, Šičkać, Uđu, Đujić, Đuni. Ona je u osam smerova. Znači u četiri pravca. Pošto idemo u jednom smeru, moramo, pošto on pokreće telo, munjevito da promenimo usmerenje uma na suprotnu stranu i da idemo na drugu stranu. Međutim, kako izvodite to moguće da ne promenite svaki put potpuno usmerenje na tu suprotnu stranu. Zato ćete u paru raditi i testirat ćete partnera. Znači ti samo uradi prva 8 puta. Prvih 8. Kako možeš i dodati? Uradi prvih 8. I sada uradi brže. Čim parter stane, morate da ga testirate. E sad, ja moram da stanem sa ove strane, jer je krivina mača okrenuta ka tamo, znači ne mogu ovako da ga testiram, zato što je otprilike sečivo ka meni, baš nije u redu. Nego stajem ovako i test. Ajde, ovo. Odmah test. Pobrećemo. Da, on je potpuno usmerio. Dobro. Smera, to jest u dva pravca. To su bili prvih 8 pokreta. Sad je uradi 12, svih 12 pokreta. I pošto sada mora više puta da promeni usmerenje svog uma, onda ga čekate na 12. pokretu i odmah test. Znači odavde pustite ruku koja je pozadi na bokenu, pustite dole i skoračite, idete da zasečete znači, onoga koja je ispred vas. Znači odavde sečete ovde, sečete pun krug, 3/4 kruga, spustite dole i zavite se u ruku. Znači, ako počnete ovde, završite 12. pokret ovdje. Odavde horizontalno sečete, evo krug, 3/4 kruga, dole, dole. Još jedno. Ako ste stavili ovdje, u krug, dole, dole. Završili ste 12. pokret ovdje. Rekao sam da ova ruka ide dole. Zašto ide dole uz telo? Ako se okrećete ovako, pošto ima mnogo napadača okolo, ovo je ipak kata, jel? Neko će vam odseći tu ruku. Zato ruku držite dole. Dalje, ne sečete po glavama ovako. I ne sečete ovako po nogama. Sečete horizontalno, znači iz ove pozicije sečete horizontalno. Ovdje je počeo, jel vidite? Sečete horizontalno do početka kruga. Pa onda sečete ovaj ostatak dok ne dođete ovdje i u ovoj poziciji uradite ovakav pokret bokena. To je isto kao vežba udema vaši undo i taj pokret ima za ideju da otrese eventualno krv sa sečiva mača. Znači, kada dođete ovdje, ovo je ovo. Ja sam se sad okrenuo da biste vidjeli ovaj pokret, inače taj pokret se završava ovdje. Još jedno. Da je podloga više glatka,
Posle ovoga bih mogao da uradim i piruetu kao balerini. Međutim, pošto je ovo trenje ovde veliko, onda odavde moram da pomeram noge. Pri čemu se spoljnom nogom okrećem oko unutrašnje noge. Znači, odavde je ovo. Probaj. Vreme da ekstenzirate kik kroz vrh bokena, bez obzira da radite pokrete kate ili sečete, probat ćete ovako. Znači, partner će početi da se okreće i staće u momentu punog kruga. Već. Znači, odavde kreni da se okrećeš i staje u momentu punog kruga. Ovo moment, odmah test. Ajde, ponovno. Vidite li odmah test? Evo kaći. A njemu rame stoji ovako, zato on ispade iz testa. Znači odavde, stani ovde. Tu stani malo da ne zapiša. Znači kada uradimo ovo, test. Probajte. Usmerenje kroz bokeh pozicije. Uradit ćete prvu kartu prvi put sa brojanjem, drugi put bez brojanja. Vični, Saši, Moro, Šiška, Uđu, Đujić, Đubi. Volite, ono što je najvažnije je da brzo promenite usmerenje vaše guma na drugu stranu kad morate da se okrenete. Znači, vi se suviše sad bavite brojanjem i nebrojanjem. To sve treba da izgleda kao da klizne. Jedino što kad ne brojite, onda su vaši pokreti još brži. Znači, gledajte, za ove pozicije. Vični, Sanči, Goro, Šikar, Uđu, Đujić, Đuni. Isto to, samo na koleni. Znači, ne morate brzo. Vični, Sanči, Goro, Šikar, Uđu, Đujić, Đuni. Vični, Sanči, Goro, Šikar, Uđu, Đujić, Đuni. Da se vratite gde ste počeli. Da brzo menjate usmerenje i da uradite u ritmu. Prvi put brojite, drugi put ne brojite. Vični, Sanči, Goro, Šiša, Uđu, Đujići, Ljudi. Probajte. Da se mnogo hvatite dok radite kapu. Znači, ako stojite ovako, kao kada radite gore, znači, na ovakav način. Onda bi od prike u tom položaju trebalo da vam budete ili kad ste dole. Znači, lepo. Isto bi trebalo biti. Probajte.